Zovem se Gligorije Peciko za Hajduk. Hajduk. Ti si te Hajduk, jel? Dobar je košarkaš, ali malo tvrdoglav. Nastavniče, zašto ovde minus? Vesni se, Duško. Bež na mesto ti. Nešto mi se ne ide kući. Hoćeš da ja sada tebe odpratim? Hajde. Jesam vam pričao ja kada sam išao na ekskurziju na Tjentište? Je to bilo onda kad si ti osvojio Nađu? Ko jeste? To bila Nina. Je bila Nina? Ne pritiskaj toliko šacige! Šta radite ovdje? Kako je bilo na baletu, momci? Ali nas je oladila. Izgleda da neće doći. Žao mi je što nisam stigla. Sljedeći put, vaš? Važi. Taj sam.